Pozdrav svime ljudi, dobro došli u novi klip na mom kanalu, danas igramo Brawl Stars. I ljudi, danas ćemo da igramo Heist. Ljudi, evo vam ovi moji brawleri, imamo naravno Shelly, Nitu, Barleya, Colta, Bulleo, Primo, Rico, Penny, Poco, Jessie i Morty. Znači ljudi, mi ćemo da igramo sa Penny. Tako da hajde da imamo kakva je ono za heist. I idemo u play. Tako da. I ljudi, nadamo se da ćemo danas da uključimo novi event. I ova mapa. Inače ljudi, ovu mapu nikad nisam igrao, tako da nemam pojma ni kakva je mapa ni šta. Tako da nemam pojma ljudi. Sad, ako vi nešto znate u nekim mapama koje ja ne znam, na primjer u ovoj, kažite mi pa da vas pozdravim u klipu. Znači ljudi, vjerojatno pola vas zna šta je Penny, tako da... ljudi... ljudi moji. Ljudi moji. Ovo ćemo vjerojatno da izgubimo. O, moj tak je ubija nekog. Ora. Joj ljudi, sljedeći ćemo da igramo s Morticom. Ili s Rickom, vidjet ćemo. Ja mislim da ćemo da igramo s Morticom. Ljudi, vjerojatno vi pola vas ne znam jednu stvar koju sad znam za Morticom. A to je da je jedan skin sad besplatan za njega, ako je 30 koštao, tako da bi super. Ja mogu da idem zapadam, ali neću. To je to. Ljudi, pobjedit ćemo. Nevjerovatno, ljudi, pobjeda je naša. Dobre, match over, pobjeda. Ja sam player. To je to, ljudi. Fucking W. I odigrat ćemo jedan game grab i to sa Mortisom. Da bi dobili da možemo otvorimo pik. Ljudi, nadam se da će ovo da bude dobra epizoda, da ćemo dobijemo nekog novog brawlera. I ako bude, vjerojatno ćemo da ga igramo. Zamislite ljudi da izađe legend. Opa. E da, htio sam da vam pokažem posljedat top 1 Mortisje za džabe. Oh fuck. Oh fuck. Oh fuck. Dobre. To je to. Upa, Jesse. Opa. Morticom možete da iskidate ovaj game grab. Morticom se iskida game grab. Opa. Što možete da pobjegnete, zakupite gemove, pobjegnete i kraj. Oni imaju peni, ja to nisam znao. Nisam da imaju peni. A da, od nje sam da pokupio dva gema. Jao, jao! Ne, pokupite gemove! O, kraljevi moji. Ciu, ciu! Jao!
Ljudi, možda ćemo da izgubimo. Možda, ljudi. Sad nisam siguran. Ali mislim da hoćemo. Znači, ljudi, ovo je Mortiso ulti, sad ću vam pokažem. Gdje je taj glupi kol? Evo ga, ljudi, sad down, tako konstant down, zate, ne znam priča. Joj, treba ni samo jedan gen, dobro. Ne. Ma ljudi, to sad nema veze, da li oni imaju veze, a joj ima veze. Tako. Ne. Pokupi za 11 gemova, tu, vratite mili. Ne, konstantaju. Ljudi, odigrat ćemo jednu strikom, tako da odigrat ćemo još jedan game grab, zapravo odigrat ćemo više od još jedne. Sad ljudi, ja mislim da možemo otvorimo i brawl box. Da, možemo i brawl box otvorimo. Ajmo ljudi, novi brawler. Kakav je moja nevnost? Opa, Riko. I tri gema može. Ja gemove volim. Kupio ćemo 30 gemova, kupimo u nekoj epizodi Big Box. Znači, ljudi... Ne znam kako da uzmem. Ajde, Rike ćemo. Ajde. Možda ćemo da odigramo game grab, tako da... Da bi, ako hoćete, da otvorimo Big Box, naravno. A ja to hoću, tako da. Idemo. Da ljudi, what the fuck, kako su mi tako samo ubili? Kako mi uopšte ubio, ja ne znam. Isto gemova, tako da... To! Ja znam, isto dobijam. Umreću. O, ljudi, ja mislim će ovo bude naše, brat. Tako. Još jedan mrtav. Van, jedan mrtav. Još jedan. Tako. Tu! Ne, tako sam. Konstantno mu još, pa super. Ne može bolje. Mrdnite se. Sad ja branim. Ono, dan to, ko, Barli? Ajde, Barli, ja ćemo da rješimo. Nego, jel, Primo? Ne, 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 ako, ne smiju da gubiju. Ne umri, nemoj da umreš. Nula. Ljudi, otvorimo Big Box, tako da, vreme, ja mislim da imamo start ulti, da. Ljudi, vreme je za Big Box, znači, ljudi, neverovatno. Zakupili smo Big Box u epizodu. Evo ga, ljudi, idemo. Opa. Shelly, može, level up na level 6. Joj, Barley, i molim te, daj novog brawlera.
Ortiz. Ajde ljudi, sad ćemo da imamo koliko košta ona. 290, ne možem te da kupim za nju. Ali ima Ortiz sa ime da upgradeujemo. Vidite, top head Ortiz. I imamo, nije ovaj Ortiz, nego ovaj Ortiz. Vidite razliku, top head Ortiz. Ok, ljudi. Odigrat ćemo još jednu samo da bi, i nadam se da ćemo pobedimo heist i da bi dobili novi event, tako da ljudi u sljedećoj epizodi ćemo da igramo novi event. Biće zanimljivo i počinjemo. Opa! Joj, oni imaju Franka još, to super, tako je, ali prima rješava Franka. Ciu, ciu, ciu! Brati, kako sam zatao damage? Oni njima smo još dali 10 damage-a. Mi smo još dali 10% niski. Ćao. Ljudi, vjerojatno ćemo ti skoju. Ćao. Jo, ljudi, izvinite što ne pričam mnogo, ali ljudi, kad se skoncentrišem na igru, ne pričam mnogo. Ljudi, izgubili smo. Gde su ovi moji likovi? Brate, moram ja da branim ko Mortis, da Mortis je za napad, nije zato. Ću, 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 tako. Možda ljudi ne izgubimo. Moj. Ljudi. Dva nas fati. Ljudi. Joj, koliko smo bili blizu, ljudi. Ljudi, to bi bilo sve od ovog klipa. Vidimo se u sljedećem.